Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kupus sa mesom. Idemo! Jednu glavicu svežeg slatkog kupusa iseći ću na deblje kolotove. Ovako isečen kupus začinit ću. Prvo ću dodati suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem. Dodat ću crni mleveni biber, njega dodajete po ukusu. Sačekat ću da se tiganj zagreje bez dodavanja ulja. Kada se tiganj zagrejao, dodajem kupus i stavit ću da se prži sa jedne i sa druge strane po 2 minuta. Nakon 2 minuta kupus okrećem na drugu stranu i nastavljam da ga pržim još 2 minuta i tako ću odraditi sav kupus. Propržen kupus spustit ću na tanjer. Kupus je gotov i sada ću začiniti meso. Dodat ću prvo suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem. Zatim ću posoliti. Utrljat ću začine u meso i okrenut ću meso na drugu stranu i opet sve začiniti. Dodajem suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem i malo soli. I ovako ću začiniti svo meso. I utrljat ću začine u meso i sa ove druge strane. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i stavit ću da pržim meso po 2 minuta sa obe strane. I nakon 2 minuta okrećem na drugu stranu i nastavljam da pržim još 2 minuta. Meso sam propržila, stavit ću na tanjir i nastavljamo dalje sa receptom. Stavit ću sa strane meso i napravit ću sos. Pomešat ću 2 supene kašike pavlake i 1 kašičicu senfa. Masnoću gde se pržilo meso sjedinit ću sa pavlakom. Dodat ću horgoške, suđuk ljute, tucane paprike, pola kašičice. I dodat ću 2 kašike horgoške slatke crvene mlevene paprike. Pa ću sve promešati. Flek sam obložila papirom za pečenje i odozgo ću poređati kupus.
Zatim ću s ovim sosom premazati kupus. I tako ću premazati sav kupus. I preko kupusa poređat ću meso. A ovako sam ovo pripremila. Sad ću odložiti sa strane. Uzimam 2 paradajza i iseći ću na malo deblje koluto. I poređat ću po 2 koluta ovako isečenog paradajza preko mesa. I ovako pripremljeno nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Dok se meso peče, izrndat ću 200 g kačkavade. Evo, nakon 30 minuta u rerni, meso i kupus je gotovo. Dodat ću odozgo rendani kačkavalj i vratit ću u rernu još jedno 5-6 minuta da se kačkavalj istopi. I evo, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I sada ćemo servirati i probati ovo naše predivno jelo. Sada ću iseći da vidim kako ono izgleda. Fantastično se ispeklo. I kupus, i meso, i svi ovi začini daju fantastičan ukus. Poslužite uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Jednu glinenu posudu premazat ću sa mašću. Ovako dno i sa strane. Namazala sam sa mašću glinenu posudu i sada ću iseći kiseli kupus. Kupus ću iseći na krupnije komade. Evo ovako. Isekla sam kiseli kupus i sada ću poređati na dno glinene posude. Ovako poređamo jedan deo kupusa. Ovdje imam dimljenu butkicu i poređat ću preko prvog sloja kupusa. Dodat ću 2 lovorova lista, bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Onda opet idemo odozgo kupus. Dodat ću jednu kašiku svinjske masti, zatim ću poređati slaninicu. Dodat ću opet malo bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i sve ćemo zatvoriti sa kupusom. Odozgo stavljam kašiku svinjske masti, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i malo bibera. Zatim ću sipati pola litre hladne vode.
Poklopit ću i stavljam u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni. Od momenta kada se rerna ugreje, krčkaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Kiseli kupus pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. Ovo je omiljeno jelo u Srbiji u zimskom periodu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo sladak kupus sa mesom. Idemo! Prvo ću iseckati jednu glavicu crnog luka sitno. Iseckat ću jednu šargarepu na kolotove. U šerpu ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati se ulje zagreje. Ulje se zagrelo i dodajem luk. Luk ću propršiti dok ne omekša. Dok se luk prši, iseći ću 500 g junetine. Meso ću iseći na manje komade. Evo ove veličine. Luk se propržio i dodajem šargarepu i pržim sve zajedno još 2 minuta. Iseckano meso dodat ću u luk i šargarepu i nastaviti da prži. Sada ću dodati 200 ml tople vode, pošto junetina treba duže da se dinsta. Meso ću promešati i pustiti na nižoj temperaturi da se dinsta 20 minuta. Ako koristite svinjsko meso, dovoljno je samo da ga propržite, zato što će ono biti pregotovo od junećeg. Dok se meso dinsta, iseckat ću jednu svežu papriku. Tri sveža paradajza preseći ću na polovine. Dok se junetina krčka, izrendat ću paradajz. I izrendajte ovako paradajz do ljuske. Izrendala sam paradajz. Sad ću jednu glavicu, srednju glavicu mladog kupusa iseckati prvo korena, odvojiti, pa onda ću iseći na srednje komade. Kupus ću iseći na krupnije komade.
Evo, upravo ovako. Nakon 20 minuta dinstanja mesa, dodat ću začine. Dodajem kašičicu soli. Dodat ću i horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, 1 kašičicu. I dodat ću pola kašičice crvene horgoške mlevene paprike. Ona daje izuzetnu notu ovom jelu i moja baka je koristila horgošku crvenu papriku. I sada ću sve ove začine promešati sa mesom. Nakon začina dodajem iseckanu svežu papriku i sve ću promešati i zajedno još krčkati 1-2 minuta. Sve se lepo ukrčkalo i sada ću dodati seckani kupus. Kad sam stavila kupus, nalit ću 800 ml tople vode i ostaviti sve da se krčka na laganoj vatri. Vodu dodajete, zavisi da li volite da bude ređi kupus ili gušći. Kupus ću poklopiti i ostaviti da se krčka na nižoj temperaturi 45 minuta. I evo nakon 45 minuta kuvanja, kako izgleda kupus. Malo ću ga sada promešati. Zatim ću u kupus dodati rendani paradajz. Promešat ću i ostaviti da se krčka još jedno 5 minuta. Nakon 5 minuta, ovo je sada moment kada treba da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i dodat ću kašičicu soli i promešat ću. Dodat ću i kašičicu suvog horgoškog začina, a vi doterajte po vašem ukusu jelo. I na kraju mi je ostalo da napravim jednu laganu zapršku. Dodat ću 3 kašike ulja i sačekati da se ulje zagrije. Ulje se zagrejalo i dodat ću 1 supenu kašiku brašna, propržiti. Pazite samo da vam brašno ne izgori. Pustite ovako malo da se prži. Za to vreme kupus se krčka. I sada ću dodati horgošku crvenu slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 male kašičice i sve ću to zajedno propržiti. Jedno 20 sekundi da i paprika ne pregori. I evo kad ovako zapeni, gotova je zaprška i sada ćemo je sipati u kupus. Da pokupimo svu zapršku, dodat ću malo čorbice, pa ću to ovako fino promešati i sipati nazad u kupus. I sada ćemo lepo sve promešati i ostaviti da fino se skuva zaprška, jedno 10 minuta, da nemamo onaj ukus brašna u zapršci. I naš kupus je gotov. I evo poslužit ćemo sladak kupus. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Na koliko god načina da sam pravila, ovaj mi je najlepši, najdraži. I boja, i miris, i ukus su fantastični. Vi probajte, pa mi napišite u komentarima da li vam se dopada. I evo pogledajte kako izgleda kupus. Sa ovim začinima je izuzetno ukusan i ovaj način pripreme je izuzetan. I ja ga uvek ovako pravim. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Jednu glavicu sveže kupusa, 1,5 kg tešku, preseći ću na pola.
koren. Pa ću iseći kupus na manje komade. I zatim ću iseckati sitno kupus. I ovako iseckan kupus stavljam u jednu veću vangicu. Sada ću posoliti kupus. Na kilogram kupusa ide 1 supena kašika soli. Ja ću staviti kašiku i po. I sada ću sve ovo promešati i izmječiti kupus ovako rukama, da pusti svoju vodu. Evo vidite koliko se smanjila količina kupusa i sada ćemo ostaviti ovako kupus da odstoji sat vremena. I nakon sat vremena kupus je odstojao i pogledajte koliko je pustio svog soka. I sada ćemo puniti kupus u teglu. I sada kupus sipamo u teglu. Kad sipamo, ovako ga pritiskamo i nabijamo što više možemo. I taman će pustiti dodatno svoj sok. I evo kako izgleda kupus u tegli. Nemojte ga nikad puniti do kraja, do vrha tegle, upravo zbog ove tečnosti. I ovako pritiskajte da kupus bude u svom soku. I ovako samo poklopite teglu i držite na sobnoj temperaturi 7 dana. I povremeno pritisnite kašikom da kupus bude u svom soku. Nakon 7 dana imat ćete fantastičan kiseo kupus za salatu ili podvarak. Kiseo kupus je bogat vitaminima i mineralima, pogotovo vitaminom C. Kiseo kupus je i najbolji prirodni probiotik, pomaže radu creva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!